znamo te uvek kao nekoga ko je vrlo iskren, ko nema dlake na jeziku. Aha. I prosto na to, te, na to si naučila publiku. Sada je ispao, ajde da kažem, jedan mali skandal sa Sarom Jo. Nikakav skandal, to ona morate je... nju da pitate, tako ne mene. Da. Znači, ti si ja nisam rekla uključena... svoje iskreno mišljenje, misliš da će biti Eurovizija nameštena i da će ona da pobedi. Ne, ja čak nisam ni pominjala njeno ime, mene su pitali zašto nisam poslala pesmu za Beoviziju. Moja izjava se odnosila na RTS. Dok je ova ekipa u RTS-u, ja sigurno neću predavati pesmu, jer sam razočarana unazad 10 godina zbog nameštanja i malverzacije. Sve što se tiče Sare Jo, ne bih da komentarišem, jer prvo, nijedan njen hit ne znam, nijednu njenu pesmu. Evo, vi znate, ja 30 godina trajem, znaju ljudi bar 10 mojih hitova. Znači, devojka je slatka, super, ja sam čak na Instagramu napisala volim Saru Jo i želim joj od srca da pobedi na Beoviziji. Ko razume, shvatit će. Da. Vidjet ćemo na kraju da li će pobediti Sara Jo. Da ne bude, pošto tako pričaju novinari, to je bila jedna konferencija za štampu i novinari su to rekli. Ja kažem, ljudi, niti sam uključena u Beoviziju, niti pratim šta se dešava, niti me to takmičenje interesuje. Znači, to je izvučeno iz konteksta. Aha. I apsolutno niti poznajem Saru Jo, niti pratim šta radi, niti me zanima šta objavlja. Zaista ne želim prosto da joj dajem reklamu. Tako. Da preko, posle toliko nagrade, toliko festivala, da pričam o Beoviziji u nekoj Sari ili Miri ili Violeti, ne zanima me ko će da nas predstavlja. Svima želimo srca, idite, ali ako bude namešteno i ako nas ona predstavlja, onda su novinari bili u pravu, jer od njih sam dobila informaciju da ove godine se priča da će ona pobediti. Ja zaista to ne znam, ja sam rekla nemam pojma. Jesi videla kako te imitirala na Instagramu onako podrugljivo? Nisam. Onu tvoju pesmu na engleskom... Pa meni je to sve slatko. Meni je to super reklama. Ona je klinka i meni je to super reklama. Znači, ti misliš da si veća zvezda od nje? Ne mislim ja da sam veća zvezda, ali sam veća zvezda od tebe, master. Ali ne mislim da sam veća zvezda od nje, zato što klinci vjerojatno to slušaju. Ali, prosto, shvataš kad ja ne pratim šta ona radi, mene ne zanima šta, ko je ona. Mislim, prosto, gde god pevam, ja ne pevam tamo gde peva ona i gde pevaju neki youtuberi, neki klinci. Mene to ne zanima. Ja pevam kao što i sutra snimam novogodišnji program. Sa Cecom, sa Brenom, sa Anom Bekutom. Zna se ko su mega zvezde. E, to je moj nivo. Znači, možeš me staviti u koš sa velikim zvezdama. Znači, ne mogu ja da se sa nekom klinkom poređujem. Tako da je meni simpatično šta god ona stavljala na Instagram. Još više neka stavlja i neka mi daje reklamu, ali mi krivo što me nije tagovala. Trebala je samo da me taguje da bi ja imala što više pratioca. To mi je zabavno. Pozivali ste i te u ovaj... I evo, pozivam Saru Jo, pošto stvarno nisam pratila šta radi. Evo, pozivam je da uradimo zajedničku pesmu, zajednički duet, zato što je to meni sve simpatično što ona radi. Znači, super je devojka, ako misli da je inteligentna sa tim. Slušaj, mene tako Karamela imitirao i čak sam uzela i za pesmu Dragane mu dala kupeći kostim. Da bi on, ja sam imala spot na haubi jednog auta u belom kupećem i ja sam mu, znači Sara, pozovi me da ti dam outfit i da ti dam isto ono što sam nosila, da bi tvoja imitacija bila još upečatljivija. To mi je zabavno. Znači, meni reklama treba da bi ti klinci čuli koje nove pesme izde Maja. Dakle, Maja, poslušajte, ja tebi reklama uopšte ne treba. Tebi reklama meni reklama ne treba, ali treba klinci da obrate pažnju na pesmu Putokaz, na pesmu Ne gledaj me, novu baladu od Osvajača, na novu pesmu koja je brza, koju radim sa istom ekipom, dakle, ekipa koja radi Hurricane. I to, u tom smislu, ta reklama je super, jer ja ne znam ni koliko godina ona ima, ali vjerojatno je slušaju... 20 i kusur. Pa klinci, znači, meni ono su simpatično, samo stvarno ne znam šta peva, ne zato što sam bezobrazna, nego ne znam. Evo, recite mi koji hit nje. Šta predstavlja... Da? Da. To, devojka se upecala, nije me pozvala na telefon da me pita šta si ti rekla i da li si rekla. Meni to super. Znači, šta, mislim, slobodno šta god pisali, radili. Isto kao i mediji. To oni moraju da pišu nešto da bi ja to demantovala, da bi se to prodavalo u brojevima, da, da bude... Ali tako ja i ti sarađujemo, ja te pozovem, Majo, jesi to rekla, nisam, ja objavim, ne, ali čao, valjda mene treba neko da pita, Majo, da li si ti izjavila to i to.
ako se nešto izvuče iz konteksta, pa ja se ne ljutim. Šta ja imam da demantujem? Ajde da više ne pričamo o Sari i o Majo. Šta ti meni, pored... Pa ja to kažem, znaš, mislim, davati reklamu nekome ko je no name. Ja mislim da će tamo pobediti neko ko zaslužuje. Da... Pa čak i ako Sara ima dobru pesmu, neka nas predstavlja sa dobrom pesmom. Uopšte, meni ne smeta pa sam dala podršku Hurricane. Znači, kad je dobra pesma, i kad je dobra priča, naravno da mi ne smeta, da. Ali kada idu neki Metuzalemi, neki sa 92 godine sa nogama u grobu, neki, pa videli ste onog dedu iz Balkanike koji ima 94 godine, koji stoji na bini sa mladošću, sa klinkama i on onako s bradom, šta ti radiš na festivalu Eurosong koji je ono, mislim, zamisli kad taj čovek sa toliko godina nije ostvaren, nije sebe pronašao ni u čemu i on dolazi na festival koji je, pazi, jeste gej festival, Eurovizija. To su moderni ljudi, mladi ljudi, oni trasiraju put, nema veze, tako, to mene njihovo opredeljenje ne zanima. Ali su oni moderni, oni, to je ogroman, i odjednom dolazi deka za 94 godine koji ne može da bude ni gej, a ne može da bude ni straight jer on ne može, on je nemoćan. E, me razumeš? Kraljica. I on stoji na bini, ti sad vidiš vidiš Danicu koja je prelepa, Danica mi je pevala prateće vokale za pesmu Zemlja čuda na Beoviziji. Danica koja je preslatka lepo peva, on je mladić, prelep i odjednom deda, 94 godine, brada, ono, ko Deda Mraz. A osjećam kad se skine taj deda od 94 godine iz Balkanike da je istetoviran. Tako da, ja verujem da srpski Deda Mraz ima tetovaže po telu. I mislim da je perverznjak čim je otišao na Euroviziju. Pa da? On je na bini tamo, pa to je neki čudni deda. Pa jel da? Pa jeste čudni deda. Pogledaj ga, molim.